U ponedeljak će se na dnevnom redu Skupštine naći zahtev grupe preletača da se mesta u odborima i u Republičkoj izbornoj komisiji otmu od Dosta je bilo i dodele njima. Ukoliko vladajuća većina u Skupštini svojim glasanjem na zvonce bude podržala ovaj zahtev grupe preletača iz SMS-a, to će uspostaviti jedan opasan presedan, jer ćemo onda u Skupštini imati u odborima i u Republičkoj izbornoj komisiji ljude iz stranaka koje ne samo da nisu učestvovale na izborima 2016. godine, nego tad nisu ni postojale. Ovaj presedan opasan je i zbog toga što promoviše, podstiče i nagrađuje nečasnu praksu koja se kod nas ustoličila, da se mandatima trguje, da se uticajem trguje, da se preleće iz jedne političke opcije u drugu, ne zbog ideoloških razloga, nego zbog koje kakvih povlastica, zbog čak i otvorenog mita i samim tim ceo taj fenomen samo podstiče korupciju. Dosta je bilo, apeluje na vladajuću većinu u Skupštini da se uzdrži od promovisanja trgovine mandatima i od promovisanja trgovine uticajima. Da ne prekraja izbornu volju građana, da ne otima mandate od najglasnije opozicije u Skupštini, ne bi li iste mandate dala poželjnoj opoziciji koja u Skupštini dosledno hvali vlast i pruža joj podršku u svakom mogućem smislu. Opozicija je važna, opozicija kada je istinska i dosledna, kao što je to slučaj sa Dosta je bilo, podstiče demokratske procese u zemlji, da bi kroz te demokratske procese u Skupštini našli najbolja rešenja za građane koje, zahvaljujući zakonskim rešenjima koje donosimo, treba da rešavaju svoje životne probleme u praksi. Hvala. Ako ima nekih pitanja. Zašto smatrate da do sada to već ne rešeno, što već neko vreme traje? Kao što rekoh, ovo se do sad nije dešavalo. Ovo je opasan presedan. Uvek se u Skupštini Srbije mesta u odborima i mesta u Republičkoj komisiji dodeljuju, tako je po zakonu, tako je po poslovniku, tako je po ustavu, po osnovu izbornih lista koje su ušle u parlament, a ne poslaničkih grupa koje su ad hoc napravljene tako što ih je vladajuća većina praktično preuredila nakon što je podstakla preletanje i trgovinu uticajem i mandatima. Hvala.